Dragane, evo nas u tvojoj kancelariji na njivi. Došao si da oraš, jel? Da. Nije moglo ranije. Nije moglo, bila je velika suša i sad teka je pala ta prva kiša, posle 2 meseca može da se uđe u njive, da se to obradi i da se pripremi zemlja za sledeću godinu. Vi ćete ovdje posejati pšenicu ponovo. Ne, bila je pšenica, sad ćemo verovatno silažni kukuruz ili merkantilni, vidjet ćemo još. Nismo baš tačno još utvrdili. Za nekih mjesec i po dana će biti setva. Jeste vi pripremili seme, hoćete sejati sa tavana ili sortno seme? Imamo, svog semena smo nešto ostavili, što je bilo u dosta dobroj kondiciji, pšenica i zaštićena i sve, pa ćemo nešto svoga, nešto ćemo i novog, jedan deo. Tako da, spremni smo za setvu, nema tu. E vi sejete jedno i drugo, pa šta kažete, koja pšenica postiže bolje rezultate? Ona koju sejete Pa, od znate šta ću vam reći, sortirnice? mnogo, mnogo toga ima veze do godine i koja je agrotehnika. Što se tiče semena, mi tu nismo imali nekih problema kad smo svoje seme ostavljali. Bude to sve okej, ja mislim da to nije presudno u prinosu. Kako su vaši prinosi pšenice? Pa evo, ove godine bilo 4 tone i čak i preko 4 tone po jutru pšenice. Mi smo ove godine jako zadovoljni sa pšenicom, mada pšenica nije nešto izgledala ovako s proleća i to, ali eto, dala je ove godine jako dobre prinose. Sad ono što je vaš glavni posao ovde, iako si ti zadužen najviše za ratarske poslove, jeste stočarstvo. Da, imamo u kući 100 grla, krava i junica i tako tih prateći kategorija i pa i u tom poslu sam isto dosta, dosta uključen. Koliko ih muzete krava? Pa na muži trenutno ima 40, 50 krava, ne znam sad baš tačno. To je trenutno, ali uglavnom to bude tu negdje taj broj se vrti. I kakva je vaša mlečnost? Pa mlečnost tu se kreće od 20 do 25 litara, znači štalski neki prosek. Pa to je za naše uslove, ja mislim da je to okej, što se tiče ovoga, što se tiče mlečnosti krava. E sad, ti si školovani mladi poljoprivrednik. Da, ja sam išao u Futogu za veterinarskog tehničara. Teo sam i fakultet, ali onda tu sam malo nešto imao posla, pa nisam išao dalje. Kaži mi, koliko ti tvoje obrazovanje pomaže u svakodnevnom poslu na njivi? Pa pomaže, kako da ne, ipak mi tamo smo u Futogu u školi imali prakse i tako da znači to, kako da ne. Od kad si završio školu, možeš da primetiš da li se podigla mlečnost kod vaših krava, imali manje oboljenja i drugih nekih simptoma? Pa što tiče lečenja i toga oko krava, ja to ne radim baš, tu imamo jednog čovjeka veterinara koji nam to održava, ali uglavnom dosta, dosta to znači, pomaže to i drugačije to sve i tako, bolje je. Da li si ti odlučio da ostaneš ovde na selu ili se baviš poljoprivredom? Pa ja nemam šta da odlučujem, ja sam već 10 godina u ovom poslu, znači maksimalno svaki dan, to je već odlučeno još pre 10 godina, nema tu šta, ja drugog izbora nemam, a i ovo volim da radim, tako da ja sam zadovoljen. Ti si mlad, obrazovan čovek. Da li ti računaš cenu koštanja litra mleka? Koliko vas košta litra mleka? Pa trenutno što se tiče cene mleka, tu je malo problem, jer mleko na tržištu trenutno nije u nekoj zavidnoj poziciji, ne treba ga baš nešto posebno i onda je slaba i cena mleka, a cena koštanja je dosta, dosta visoka, jer treba spremiti i silažu i koncentrat kravama i seno i tako da I one. koliko vas košta litra mleka? Pa nas košta litra mleka 30 dinara, šta ja znam, tako otprilike. Dobro, ipak kada se uzme u obzir da mlekara i mlek, vi Da, predajte i mleko, oni mlaku, da. plaćaju oko 39 euro. Tako da. Pa eto, ima tu, vidite, ipak Ima. nekog interesa. I to je to. Imamo i ta premija, ta što je ostala za krave, 20-25 hiljada. To je isto jako dobra, dobra podrška stočarstvu i premija za mleko. I sam da to sve ostane na tom nivou, to će biti održivo nekako. Vi ste spremili silažu, potpuno se posvetili ovom poslu. E sad, kada uzmeš sve u obzir, tvoj posao ovde na njivi i u štali, da li je isplativo za vas mlečno govedarstvo? Pa vidite, ovako, da se to ne isplati, mi to ne bi radili, to je sigurno. Tako da, nekad bude bolje, nekad bude lošije, kako koja godina i tako, sve je to nešto, kako da kažem, relativno, ne možeš tu nikad znati šta će biti, ali ono, radimo, najmanje mislimo na to, isplativo ili nije, mora se raditi i tu nema priče dalje. I tvoji otac i deda su se bavili poljoprivredom. Jeste. Ali moraš da priznaš da ti imaš malo bolje uslove, barem ovde u traktoru. Pa jeste, ovde je ipak malo lakše raditi. Radio sam ja i sa starijim traktorima, nije meni ovo baš prvi, ali sad je mnogo lakše. I za kraj evo jedno pitanje, jer poljoprivreda,
stočarstvo i ratarstvo kojim se ti baviš lep posao za danas mlade ljude. Pa meni je lep, ja sam zadovoljan, ja ga volim i radim ga od malena, sam u tome i tako da meni to i super.